Vi gledate kanal Glas javnosti, emisija Glas kulture. Naš današnji gost je Slobodanka Rakić-Šefer, akademski slikar, čuvar narodnog blaga, možemo da kažemo. Pa možete da kažete, s obzirom da je već rečeno to nekoliko puta, čini mi se, jeste, znate, puno je tekstova napisano o mom stvaralaštvu, između ostalog, baš je to i rečeno. Mislim da je likovni kritičar Dejan Đorić to davno rekao, sad ću da vam kažem kad, u jednom prilogu, kad sam ga zamolila da mi napiše preporuku za Zlatni Beočuk, znači to je bilo negde 2008. 2009. godine, kad sam i 2010. sam dobila Zlatni Beočuk i znam da je on to upotrebio, tu kovanicu. I rekao je još nešto uz to, ne mogu sad, prosto nisam znala u kom smeru ćemo razgovarati i šta, ali je rekao i slično nešto o tome još, naravno moraju da napiše sve to. Na vašim slikama dominiraju narodni motivi, imamo ćilim, imamo... Ima ornamenata belih, ima raznih ornamenata iz raznih delova naše celovite bivše Jugoslavije, cele, jer sam je jako dobro poznavala, volela i duhovno ona živi dan danas u mojoj duši, zato što je to bio celovite moj duhovni prostor u kome sam se kretala ja i moje kolege iz ondašnjih vremena, jer sam rođena polovinom prošlog veka, te tako sam sticam okolnosti po nekoliko osnova i kao planinar i kao umetnik i kao turista upoznala sam sve delove, znači od Maribora do Đevđelije, što bi se reklo, i na kraju krajeva imala sam i mnoge izložbe po celoj Jugoslaviji. Tako da, naravno, ceo je to moj duhovni prostor i kad vidite neki element s mora, kad vidite iz Dalmacije, naročito, evo recimo, najviše su se za moje bele ornamentalne slike, pune školjki, korala, dragulja, vezivali su se Dalmatinci. I kad je došlo do raspada Jugoslavije, ja sam bila očajna. Zaista sam bila očajna, jer kao slobodan umetnik živela sam i živim i dan danas celog života od svojih slika. Uhvatio me neki stravičan strah, da ne kažem depresija, jer sam se uplašila da ću normalno, očigledno, izgubiti kupce. Tako da, eto, to je jedna jedina depresija koja je bila strašna, koja je bila velika. A pre toga sam ja dobila poziv za Beogradsku likovnu akademiju od jednog profesora, znači 1985. godine. I ja onako, znate, samouvereno, pošto sam imala pozive iz cele zemlje, nadovezujem se čisto na to, nije mi padalo na pamet. Tu su bili muzeji ispred mene, dve galerije su me u Splitu i Dubrovniku prosto čekale, onda Narodni muzej u Smederevu, ne znam, još nekoliko muzeja bilo je u pripremi. Međutim, tako da nisam prihvatila ovaj poziv, jer prosto sam se lepo osjećala u vodama slobodnog umetnika, još uvek je bila zemlja lepa, bogata, prosto nije mirisalo na rat 1985. godine, a 1990. kad je došlo do raspada, ja sam bila tako tužna, tako očajna. I upala sam u tako jedno osjećanje nemoći, u osjećanje, pa čak mogu da kažem i agonije. I tada mi se desilo jedan jedini put u životu, nisam nigde javno rekla, ali ne znam da li da sada kažem, pošto je mnogo zanimljivo, desilo mi se zapravo da sam ja potražila da se zaposlim ni manje ni više nego na VMA. Evo kako. Sad ćete se iznenaditi. Na VMA su radila 4 akademska slikara. Oni su bili jako potrebni zato što nije bilo kompjutera, nije bilo interneta, pa su veoma pomagali doktorima za magistarske radove, za doktorske disertacije, jer tad je država dosta kompenzovala te radove svim svojim doktorima koji su hteli da se stručno usavršavaju i onima koji su putovali na razne sastanke, simpozijume, kongrese, te tako one skeme, statističke podatke, sve su to radili akademski slikari, morali su da iščitavaju radove, tako su mnogo znali iz medicine, učili su, ja sam ih poznavala. I negde 1988. 9. godine oni su sve već bili pred kraj svoje karijere i pred svoje odlaske, njihove zapravo odlaske u penziju, a tadašnji načelnik Vojno-medicinske akademije je
bio profesor, poznati vaskularni hirurg Mihajlo Miša Đuknić, koji je bio prijatelj moga muža, i ja sam kod njega otišla samo inicijativno, dogovorila sam se sa njim i on je, pošto on me pitao, Bobo, kojim si dobrom došla, ja njemu sam odmah rekla, znaš šta, Mišo, tako smo ga zvali, ja sam očajna, molim te, pomozi mi. Pa šta je, kaže, nešto nije u redu? Pa nije u redu, rekao, molim te, zaposli me. Da te zaposlim? Gde? Pa na VMA. Kako? Pa rekao, pa ovi četvori idu sad u penziju. Pa znaš šta, ali mi ta radna mesta zatvaramo, neće biti potrebna. Kako neće biti potrebna? Pa neće, rekao, kaže on meni, prosto, kaže, neće biti potrebe za njima, ne vidim razloga da se ti tu zaposliš, to uopšte nije za tebe. Ti da od 7:30 do 3:30 sediš da crtaš neke skeme tamo za neke magistarske ili neke radove, pa šta, rekao, šta da radim, nemam nikakvu prodaju, ništa. Pa jesi ti normalna, kako pre ti se ne skidaš sa medija? Pa jedno su medija, drugo je prodaja, mediji su ti, rekao, ovako služe, ne znam, za neku sujetu ili ne znam ni ja šta, prosto to je deo profesije, ali to ne ide jedno sa drugim, to ne ide jedan prema jedan, to ne znači ništa da će sad neko da dođe, rekao, i da mi kupe. Daj bre, Bobo, kaže, pa bio sam bre prisutan 79. godine u Pinkiju kad je cela izložba razgrabljena. Ali to je bila, rekao Mišo, 79. godina, a sad je 90. znači 11 godina kasnije, vidi šta se dešava. I tako smo se mi, znači, raspravili, razgovorili, moj muž naravno to nije znao. I dogovorili smo se ovako, Miša kaže, slušaj, to je trenutna kriza. Ja, znaš koliko sam stariji od tebe i znam da kriza ima u svakoj profesiji. Ajde ovako da se dogovorimo. Ja mogu da tražim radno mesto od Ministarstva odbrane, da se to produži, mislim da se ponovo napravi formacijsko mesto, ali samo pod jednim uslovom. Da ti u stvari, sačekaš još malo, ajmo da ti dam 3 meseca još. Mislim, pošto si ti rekla 3 meseca ti ne ide ništa, ajde 3 meseca, pa ako za 3 meseca ti baš ništa ne ide, ajde da se vidimo za ponovo. Rekao, Mišo, niko ne zna da sam ja kod tebe, ne zna ni Steva, moj muž koji je bio tada na VMA, bio je načelnik anestezije, klinike za anesteziju, ne zna. Kaže, dobro, samo ti ja. Dođem ja kući, nije prošlo 3 dana, mislim da je bio nešto april, maj mesec, mislim, 90. godine, nije prošlo, kažem, 3 dana, meni se jave 3 osobe, 3 profesorke sa 3 različita instituta ili univerziteta. Jedna je bila iz San Diego, naša, iz San Francisco, zapravo, koja je došla tu, druga je bila iz Toronta, treća je bila Beograđanka. I sve su one došle da se sretnu na nekoj svojoj maturi. Znate, mature su da li mature, diplome, na fakultetu, znate, u maju se slavilo i sve su one došle iz dijaspore. Jedna je pozvala me, tad nije bilo interneta, znate, ali su ipak naši listovi, ipak mediji čine puno, ali ne čine odmah. Mora se čekati, mora se biti strpljiv, jer tada ne možete, danas ste izašli, a sutra već na internetu. Danas ste izašli ili ne znam, večera se to emituje, pa je odmah. Ne može tako, tada se, znate, naši listovi dok stignu, recimo Ilustrovana politika, Intervju politika, Novosti, svud sam ja izlazila, Ekspres politika, Radio revija, TV revija, TV novosti, to je sve stizalo i u Toronto, i u Ameriku, i u Južnu Ameriku, i u Severnu, i u Australiju, ali sa zakašnjenjem, znate. I naravno, pošto kažem opet, internet tada nije bio, nisam mogla, znači nije bilo do njega. I te 3 profesorke su meni uzele, znate šta, to je bila 90. godina, uzele su mi 3-4 slike, i ne samo one, odjednom je krenulo sve to. Ja i zaboravim da šta sam rekla Miši Đukniću, ali ipak sam se umeđu vremenu setila i ispričala mom mužu. I on bio jako ljut, zašto si išlo, zašto me blamiraš, zašto se brukaš, pa imali bismo da živimo. Pa kako bismo imali da živimo kad su plate vojne su zaista bile tada jako niske, jako male. Pa kako im, pa ja ne mogu da živim ako nemam kupce. Ja pa nije stvar u novcu, nego je stvar u nekoj... Znate, stvar je u tome da ako niko ne želi vaše slike, onda se nalazite u velikom problemu sa sobom. Znači, nepotrebni ste, niste poželjni više, vaš rad nikome onda nije potreban, nemate više
dublju, jaču motivaciju za rad. Na sreću niste se zaposlili. Nisam, ali sam rekla onda mome mužu, molite, pozdravi Mišu, reci mu, nije potrebno, nisam ja išla. I posle Miša me naravno pozdravio. To je bio jedan jedini put da sam ja potražila posao, i to posao tamo gde zapravo praktično i nije mi bilo mesto. Jer ja sam, recimo, kasnije, 8 godina, 98. godine, profesor Radivoje Raka Papović, rektor Prištinskog univerziteta, me bukvalno molio da ja predajem kao vanredni profesor na Prištinskom. Glatko sam odbila. Znate, bila je to jedna kriza, bila je to jedno nestrpljenje, i mogu da kažem da je ovo zaista, baviti se umetnošću je mnogo mučno i mnogo je teško ako ne imate strpljenja. A koji čovek baš ima, koji umetnik ima toliko strpljenja? Ali upravo ta kriza vas je odvela na pravi put, zapravo put vašeg detinjstva, put zavičaja, gde ste počeli zapravo da otkrivate blago, jedno pravo blago, motive koji dan danas krase vaše strpljenje. Pa jeste, ja sam i tada već radila, do 90. godine, to je dobro pitanje, zato što je to bila međa neka, do 90. godine sam ja, zato i jeste bila kriza, zato što sam ja radila bele ornamentalne slike koje su jako voleli Dalmatinci. I oni su, prepoznavši talase, more, prepoznavši morske dubine, prepoznavši, znači, neki svoj milje, bez obzira što su to bili mačvanski ili slavonski beli milje, ja sam njih stavljala u različite kontekste koji su bili bliski njima. I odande sam je imala dosta kupaca, ali rat je mene presekao. Međutim, šta se dešava? Dešava se da su tada meni pokojni Vladimir Stojšin, inače ovaj naš pesnik, vršački beogradski pesnik, i nekoliko likovnih kritičara, Bata Ljubišić, opet pokojni, i Sreto Bošnjak, oni su mi inicirali da moram da idem dalje. Što sad znači dalje? Pa kaže, pa ne možeš, znaš šta, pravi umetnik ovaj ne može da stoji da radi jedne te iste slike. I to ja sam shvatala da je trebalo ići dalje, ali nisam mogla, ne možete vi da iskopate iz sebe tek tako, želim, pa nije to pritiskom na dugme, emocije su čudesne i talenat je čudesan. Međutim, punih 6-7 meseci ja sam se nekako vrtela u krugu, tada umetničkom krugu, radila sam bele slike i dalje, i iznenada su izronile pčele. Ne, slučajno, potpuno namerno, one jesu slučajno kad se ovako gleda, ali ja sam prosto dete pčelara, tako da su pčele živele u meni. Međutim, kažem, slučajno, zato što pčele nisu prevodive. Teške su za slikarstvo, one jesu za muziku, jesu za literaturu, one su, pčela je, ne znam, najlepši motiv u haiku, kinesko-japanskoj poeziji, u poeziji uopšte. Onda pokojni Pera Lalović je snimio nekoliko prekrasnih filmova o pčelama. Pa potom belgijski Šekspir, Moris Meterling, je napisao divnu, fantastičnu, čudesnu, poetsku trilogiju o pčelama, mravima i termitima. Znači, za književnost, za literaturu uopšte, za muziku, za medicinu, ali za likovnu umetnost stvarno su novina i nisu prevodive. One su ipak ukrasile vaša platna. A međutim, tu sam već postala onako, kako da kažem, uporna, i rekla sam sebi, ma ima da može, mislim ne. I tako sam krenula i napravila jedan ciklus slika koji je bio potpuno drugačiji. Sećam se te izložbe u Kulturnom centru 1992. godine. Bio prepun kulturni centar i unutra i spolja. Ali, šta se desilo? Ljudi su došli, bio je to 30. mart, baš te godine su sankcije uvedene. Ne te godine, tog dana su uvedene sankcije ove Srbiji. I svi koji su došli, ne svi, opet ne svi, nego većina koja je došla, počeli su me žale. Jao, pa dobro, pa divno, pa čestitamo, pa sve lepo, ali vaše bele slike, ali vaše bele slike, ali... O, Bože moj, kao da su došli na pogreb. Verujte mi, toliko im je bilo strašno, mislim, što sam napravila potpuno drugačiji, potpuno suprotan iskorak, jer su to sad bile tamne slike, to su bile tamno braon, okeraste slike, i to su bila saća, to su bile pčele, potpuno nešto što ljudi ne bi mogli ni da pretpostave.
A kasnije na tom iskustvu trudila sam se da uvek iznenađujem ljude, da nijedna moja izložba ne bude uopšte ni slična onoj prethodnoj. Posto je postao, shvativši koliko imam talenta u sebi, namerno sam pravila iskorake. Da to bogatstvo motiva se ogleda. Jeste, i pravila sam iskorake jer sam imala više hrabrosti. I ta hrabrost, znate, kao da mi je Gospod, kao da me čašćavao zapravo novim idejama, tako da nisam želela da upadam u isto nešto, nego ajde da vidim šta još mogu, i tako sam prosto prošla kroz 8-9 raznoraznih ciklusa, sve bilo različito. Imamo tu i elemente narodnih bajki. Jeste, elemente, da, i bajki, tu su i paunovi, i princeze, a pazite, da vam kažem nešto, sad ću opet da se vratim na ono što me Cuca Sokić, koja me dovela do vrata akademije. Mnogo je važno ono što mi je rekla ona. Ovo može da bude poučno, može da bude edukativno, zaista za mlade generacije. Ona je meni ovako rekla. Ja ću vas pratiti do vrata akademije, ali pod jednim uslovom. Ja začušta, koji je te sad uslov? Nemojte vi dolaziti da se upisujete u srednju umetničku dizajnersku školu. Ne, vi morate, ja sad pokušam da podržavam njen glas, pa da ona onako govorila tankim glasom, ali ne, morate, kaže, da završite gimnaziju, morate da mi imate petice iz sociologije, psihologije, filozofije, književnosti. Samo pametan čovek može da se bavi umetnošću, glup slikar ne može ništa da napravi u svojoj karijeri. To je sve lepo rečeno u tom trenutku, ali kasnije, kako su godine prolazile, kako je prolazilo vreme, ja sam shvatila da ništa, baš ništa nije suvišno. Ono liku silnu lektiru koju sam pročitala, ono što sam se mučila da sa nemačkog prevodim Getea, ono što sam raznorazne činilo mi se u trenutku u gimnaziji, o Bože, gubim vreme, nemam vremena da crtam, nemam vremena da se spremam za akademiju. Ništa, verujte mi, ništa nije izgubljeno. Prosto hoću mladim generacijama da kažem, mora mnogo na sebi da se radi, mora da se zaroni u knjige, ne u internet, nego mora u knjige i u različite oblasti, jer jedino tako ćete steći puno znanja, puno informacija, jedino na tim temeljima i tim osnovama možete da šetate od raja do pakla, od pakla do raja, po celom kosmosu, po celoj vaseljeni, a da vam niko ništa ne može. I da ništa što uradite ne bude glupo, da ne bude besmisleno, da ne bude kontraproduktivno, da ima svog smisla, da ima svog cilja, da ima svog opravdanja. Eto, znači, opšte obrazovanje je veoma važno, a ne izgleda tako. Mnogi ljudi su kasnije mislili zanat, to amateri misle, pa to će oni lako, to je precrtaju da preslikaju. Pa nije umetno samo to, da ti precrtaš zanatom. Pa šta je zanat? Zanat je sporedno sredstvo. Ti moraš da imaš ideju u sebi. Ideja je vodilja koja ti namesti pouku, koja ti namesti poruku, koja ti napravi smisao te slike, koja ti napravi cilj te slike. Ako ti imaš cilj i smisao, ti ćeš lako da dođeš do zanata, lako ćeš da primeniš, aha, da li ću da malo crtam, malo slikam, malo ovako, malo onako, to je sporadično, zaista. Vi ste se osvedočili i kao pisac, kada smo već kod ideja i prenošenja. Pa nije meni stalo da ja budem pisac, meni je samo stalo da zabeležim neke pojave u društvu, kroz moju prizmu umetnika, i da neke ličnosti se ne zaborave, a nisam ja ni htela da pišem, ja sam htela da pišem samo iz teorije likovne forme, jer je meni Mića Popović inicirao da evo ja stalno, da svaku svoju sliku nacrtam i da napišem kratak tekst i da to, mislim, prosto mi posluži kao podsjetnika i zavodić za sve moguće buduće istraživače koji će itekako imati šta da istražuju, jer ovakvih svezaka imam preko 20, blizu 30 ovakvih ispunjenih svezaka. Znači, to bi bilo iz teorije likovne forme. Međutim, šta se dešava? Dešava se da moj profesor Mladen Srbinović, koji je uvek uz radio bio i slušao me po radio emisijama, što Radio Beograda, Radio Politike, Studija B, ne znam sad već kojih već nepostojećih radio stanica, on mi je više puta inicirao, a jednom čak i pred kraj njegovog života sreli smo se na nekoj tromeđi između Akademije nauka
galeriji Ulusa i galeriji Singidunuma. Bila sam sa jednom novinarkom politike i on mi je rekao, baš tada onako glasno u podne je bilo i nije bilo ove prolaznika puno, molim te da pišeš i da pišeš. Ja mu kažem, profesore, seća se dobro, profesore, ali ja ne mogu da pišem, ja moram da živim od slikarstva. Ali ti dobro misliš, ti dobro pišeš, ja te molim, vidjet ćeš da će to biti značajno. Pa ne znam kome će rekao biti značajno, ali ja te molim. I on je tako počeo mene da moli, ja sam začutala, zanemela. Kad smo završili razgovor, meni je vaša koleginica rekla, pa ne, on je čovjek u pravu, kaže, kako ti ne shvataš? Ja njoj kažem, Aleksandra, ali ja zaista nemam vremena za pisanje. Ma naći će ti se, ma nemam bre vremena da pišem takve, sad ja da pišem o profesorima i svemu, pa ne, vidjet ćeš. Nije prošlo puno vremena, preminula je Cuca Sokić i meni odjednom, pošto bila sam na njenoj sahrani, ali odjednom su mi tog dana sam tako nekako bila sentimentalno povređena. I napisala sam jedan tekst koji sam ponudila Novostima, Dejana Vuković je to itekako odmah je štampala i meni pade na pamet, to poče, pade mi na, nije mi palo na pamet, prosto je došlo iz nekih nebeskih visina da ja pišem i o drugim profesorima, te sam tako napisala tekst i o Milanu Kečiću, i o Mladenu Srbinoviću, i o Milošu Bajiću, i o koleginici rano preminule Gordani Jocić, naravno kad je ona preminula i tome isto tako duboko me je potreslo. Pa sam onda pisala o Mići Popoviću, pisala sam o Igoru Beloklaveku, jednom divnom čoveku koji mi je pomogao u Pedagoškoj akademiji u Šapcu, o mojoj divnoj Mari Lukić-Elesić koja je jedna divna šabačka slikarka, ali članica Lade, davno je bila i veoma mi je mnogo pomogla i ona. I tako da je nastalo više od 30 tekstova i videla sam da oni imaju smisla zato što o svim tim profesorima znaće se i šta su radili i kad su radili i kroz koje su cikluse prolazili. Istoričari umetnosti vole te takve suvoparne činjenice, ali kakvi su bili ljudi, kakvi su bili profesori, kakvi su bili u odnosima sa nama studentima i mnoge tako neke dragocene sitnice. To sam, eto, ja nekako uspela da nekako od zaborava smestim u fioke sećanja. I eto, to je tako ta knjiga. I dan danas pišem, ali ne pišem više tako aktivno, ali eto, nekim ljudima koji, eto, odu brzo. Međutim, ja sam mislila da to nikom nije značajno i da će to tek biti značajno, ali pred kraj njenog života pozvala me vajarka Mira Sandić, koja mi je rekla da je to jako dobro i baš ovim je rečima, dušo moja, piši, bit će to značajno, toliko ti to dobro radiš, kad nas ne bude bilo, kako će to biti značajno. I ona je napisala o vajaru Roksandiću, koji je bio njen mentor. I tako da je napisala zaista divnu knjižicu, da ona nije napisala ne znam ko bi. Posle kratkog vremena Mira je preminula, a nije bila uopšte bolesna, nego nije bila ni nešto staro, 79 godina, dok njen, recimo, suprug Sava Sandić je do 100. godine živao. To hoću da vam kažem, tako se slučajno desi da neki ljudi odu mirno i tiho, a eto, ostaviti u amanet nešto, ostaviti neku misao, ostaviti neku rečenicu. Sećam se vrlo često raznih susreta sa raznim kolegama kojih nema, koje ja zaista iz srca pominjem na liturgijama. Mnogo mi je žao što, jer setim se tako nekih dilema u koje sam upadala i koje nisam umela, na koje nisam znala odgovor odmah, a onda mi Bog pošalje da te iste kolege, slikare, novinare, profesore sretnem ili na otvaranju neke izložbe ili na otvaranju svoje izložbe ili na ulici ili bilo gde, i oni ni manje ni više kažu mi nešto prosto kao odgovor na neku moju dilemu. I to me uvek čudilo, kako to da oni znaju šta je to mene pomeralo, šta je to mene mučilo, da su se oni tu stvorili da mi to kažu. To je, mislim, bila prosto uvijek Božija nagrada, da me nagradi sa nekim ljudima, da sretnem one ljude koji su mi bitni da mi nešto objave ili obznane ili poruče ili objasne, kako god hoćete. Najveća nagrada koju ste od tvorca dobili, nesumnjivo je vaš talenat, dobili ste međutim i Vukovu nagradu. Šta vam kao umetniku znače
nagrade? Pa najveća nagrada je dar Božji u stvari, jer kad imate dar Božji, on vas tera da radite i stalno da radite i nema tu nema kompromisa ni sa čim. Ako ne radite, padate u agoniju ili u nešto drugo i treće, da ne kažem u šta, svašta, u nekakve poroke. Ali ovaj, Vukova nagrada je prosto kruna stvaralaštva svakog umetnika i ja sam baš juče, pišući jednom kolegi mail, prosto sam mu dala ideju šta on mora da uradi još da bi dobio Vukovu nagradu. Zato što zaista, moram da kažem da je zaista kruna stvaralaštva, a više će značiti za naše dela u budućnosti nego što meni sada znači. Jer moram da budem sad nešto strašno iskrena, kogod dolazi kod mene, niti gleda mene, niti ga zanimaju nagrade. Gleda sliku koja će mu značiti nešto u njegovom okruženju, u njegovoj kancelariji, u njegovom radnom prostoru, u njegovoj porodici. Da li će mu ta slika doneti obilje radosti ili ne, i to ga više zanima, a nagrade ga uopšte ne zanima. Međutim, mi se trudimo da dobijemo te nagrade da bi se naše delo valorizovalo u budućnosti, da bi naše delo dobilo veći kvalitet, da bi dobili veću dimenziju, da bi prosto veće vrednosti dostiglo. A to i tekako jeste značajno, a pogotovo što je Vuk mislena imenica za ove prostore i nagrada je velika i po njegovom imenu. Jedina nagrada koja se dodeljuje u predsjedništvu Srbije, što ipak mnogo znači. I sa sam kraj našeg razgovora želim da vas pitam da li imate u planu organizovanje likovne izložbe u skorije vreme? Pa znate šta, napravila sam prošle godine za vreme pandemije, trudila sam se kad već se nije izlazilo neko vreme, pokušala sam, nešto mi je došlo tako da napravim statistiku, pravu statistiku i da upotrebim nekoliko svezaka, nekoliko kataloga u kojima sam pisala kao referentne vrednosti, da ja to vidim zapravo koliko sam ja stvarno napravila samostalnih izložbi. Jedno je kad ja vama kažem 100 izložbi, pa kad vam kažem 95, pa drugi put vam kažem 105, mislim ništa to ne znači, ajde da ja to uradim. Ja idući od izložbe do izložbe, padne mi na pamet da ja ipak pišem kako sam do koje izložbe dolazila. Potpuno pošteno i iskreno ovo sam pisala, da ne bi bilo ono suvoparno, znate. Ja idući tako, tražajući, tragajući za 3, 4, 5 referentnih vrednosti, mislila sam da će biti 94, mislila sam 95, mislila sam 97. Ne! Stačno 100 izložbi. Neke sam onako beznačajne, neke koje su otvaranje nekog restorana i tako, to sam izbrisala jer to stvarno ništa ne znači, ili nešto u prostorijima Beobanke, unutra to ne, ali one izložbe koje su bile sa otvaranjima ili izložbe sa kojima sam ja otvorila neke prostore, žao mi je recimo, to je bio prostor Agrobanke u Sremskoj ulici, ja sam ga otvorila pa je trajao godinu i po dana uz prisustvo likovnog kritičara Dejana Đorića, pa sam onda otvorila likovni prostor, likovnu galeriju, atrijum biblioteke grada. Ako se sećate, vi kad ste studirali, tu je bio neki mali kafić, i Jovar Dulović, kad je postao direktor, pozvao me je 2002. Znam, ja godine fantastično pamtim kao kompjuter. On me pozvao i zamolio me da napravim izložbu prva tu i da mojom izložbom otvori taj prostor, atrijum biblioteke grada. I to je bilo 2002. godine kad je on raščistio kafeteriju i tad je atrijum postala veoma prestižna, lepa galerija biblioteke grada Beograda. Onda, čekajte, otvorila sam još, ne mogu, nekoliko prostora isto u Beogradu. A da, otvorila sam prostor, trebalo je u Plavom jahaču da bude uz prisustvo likovne kritičarke Mire Vlajić. To je trajalo isto godinu dana, pa se ugasilo, sad nije do mene što se gase, nego ja prosto uložim napor da to bude kako valja i medijski dobro promovisano, naravno uz pomoć likovnih kritičara i uz pomoć vas novinara, ali ne znam zašto se zamore, zašto odustanu kasnije vlasnici raznoraznih prostora. Bilo je još nekoliko u privatnim galerijama, sam takođe otvarala.
ali više nema tih vlasnika i nema više ni tih privatnih galerija. Znači 100 samostalnih izložbi, blizu 700 kolektivnih i sad sam na kolektivnim izložbama. Evo recimo dok mi razgovaramo, pre dva dana je otvorena izložba Prolećni salon u Šapcu, pošto sam ja Šapčanka, ja volim da izlažem tamo i sad čini mi se da ima malo više vremena da mogu i češće da se vraćam svom gradu i osjećam naravno potrebu. I tako da vrlo često izlažem i na prolećnoj i na jesenjoj, ja spremam slike i za minijaturu u Domu kulture u Šapcu. Nekad je to bio Dom omladine u kome sam i počela da izlažem, davne neke 68. godine. Pa onda, šta da vam kažem, sledeće nedelje će biti otvaranje u Galeriji 73 izložba Lade, pošto sam ja članica Lade, a Lada je likovna grupa u okviru Ulusa i to će biti lepa i zanimljiva izložba u Galeriji 73. Onda, vrlo važna i lepa izložba je u subotu, Umetnost i vino, u Vinogradarevoj kući, mislim da je 8. put i ona okuplja značajne umetnike koji se bave vinom, čokotima, lozama, grožđem, zdravicama, jeste, to je bio moj ciklus i poslednji, još ga nisam završila, veoma me raduje što sam i dobila od Boga tu ideju za grožđe. Mnogo me raduje to što radim grožđe. Ta izložba je jako lepa i zapravo već 8. put je u Topoli. Organizator je Nebojša Savović Nesi, to je njegova autorska izložba. A onda za jesen bit će još nekoliko kolektivnih izložbi. E sad, odgovorim na pitanje, vaše nisam zaboravila. Što se tiče samostalnih izložbi, pa, znate šta, ja mogu, spremna sam za samostalne izložbe, međutim, kao i svi, čekam da se nešto raščisti, da se vidi šta ćemo, gde ćemo, dokle ćemo tolerisati koronavirus koji više ne postoji, dokle ćemo se ponašati tako zatvoreno. Nema smisla, znate, ulagati ogroman napor, ogromnu energiju. Samostalne izložbe su jako, jako veliki napor. Nema smisla ulagati, a ne smete niti da zovete ljude, niti. Pa ja 10 ljudi, koliko oni propišu, ja mogu ovde u atelje da dovedem 30, 50, pa mogu i 100 ljudi. Tako da nema svrhe praviti izložbu dok još ne vidimo šta će se dešavati na univerzalnom planu i u Srbiji i šire oko nas. A ja sam spremna. Međutim, ovo što vi radite je, moram da se zahvalim, velika, velika stvar za nas umetnike. Ovo je bilo, sad ja ne znam koje sve umetnike, muzičare, da li snimate, ali za nas slikare je velika stvar da možemo da pokažemo da smo živi, da radimo, da se čuje naš glas, ja i tekako radim. I moram da kažem jednu stvar, evo ovako, ja stalno jednu po jednu, pa ih imam više. Prvi deo moje karijere, sad mi je tačno 45 godina od diplomiranja, ove 2021. godine. I prvi deo moje karijere je bio pun nestrpljenja. Znate, kad ste mladi, vi ste nestrpljivi, sve hoćete brzo, sve hoćete odmah i tako dalje, što je naravno odlika i današnje mlade generacije, tu se ništa ne menja. Međutim, drugi deo moje karijere, kad sam shvatila da od te nestrpljivosti nema ništa, da čovek mora da ima strpljenja, da mora da ima trpljenja i da će rezultati biti mnogo bolji. I kad sam se malo više smirila od 2000. godine, onda su, da vam kažem, dolazilo je prosto kao da me Gospod čašćavao novim idejama, kao da me čašćavao novim iskoracima, a to su bile i suštinske i formalne promene umetnosti. I zato sam ja od 2000. godine pravila mnogo više i mnogo brže ciklusa iskoraka, zato što sam bila strpljivija, zato što sam umela da poslušam, umela sam da se smirim, umela sam da, kako da vam kažem, da dovučem neke ideje drugačije, a te ideje naravno Bog mi je davao samo tako što bi me nagrađivao. Ja sad vidim i u poslednje vreme, uopšte se ne nadam, odjednom dođu nove ideje. Možda je to i rezultat velikog rada, možda je to rezultat i puno onoga što sam uradila i puno promišljanja i velikog iskustva,
ali ipak ništa bez Boga ne dolazi. Verujte mi da Gospod nagrađuje strpljenje, nagrađuje trpeljivost, nagrađuje kad ste istiniti, kad tražite u tom svom delu ono što je čestito, kad ne preskačete nikakve, hoćete brzo, hoćete odmah, nego kad se borite za neku istinu, kako ljudsku, tako i umetničku, a do kraja mislim da se treba boriti za istinu, jer kako reče Jovan Zlatousti jednu predivnu misao koja mi se čini najjačom do sada koju sam ikada čula, do kraja se bori za istinu, a Gospod će pobeđivati za tebe. I ja mislim da to može da bude i moto, i poenta, i poruka, i preporuka svima da nigde ne treba trčati, jer trčanje ne postiže se ništa, ne možemo. Vreme se ubrzalo, mi moramo samo da se smirimo i da iz sebe izvučemo ono što mislimo i što verujemo da je najbolje, ali na jedan najčestitiji način, ne grabežljivošću, ne mukama, ne strahovima, ne očajanjima, ne znam, padanjem u agoniju, nego samo strpljivo, tiho, polagano, uz jednu duboku, duboku, istinsku, ljudsku molitvu. Hvala vam na razgovoru. Hvala i vama.